Zdravo! Danas vežbamo dane u nedelji. Ponedeljak, po-ne-de-ljak, ponedeljak. Utorak, u-to-rak. Sreda, sreda. Četvrtak, četvrtak. Četvrtak, četvrtak. Tak. Petak. Petak. Subota. Subota. Nedelja. Nedelja. Dan. Dan. Danas. Ok, danas vežbamo postavljanje pitanja. Pitanje će biti šta radiš danas? Šta radiš u ponedeljak? Šta radiš u petak? Šta radiš danas? Šta radiš u sredu? U sredu. Šta radiš u nedelju? Šta radiš u četvrtak? Šta radiš na današnji dan? Koji je danas dan? O, bravo! Ajde da igramo još jednom.